Dobro, ali onda je to kršenje ustava ako ti potpišeš. Ko je postavio granične prelaze 2011. godine? Da se formiraju Borko Stefanović, je li tako? Je li to Vučić potpisao? Nije nego Borko. Kad sam pitao Borka zašto si to tada uradio, njegov odgovor je bio ovakav. Pa znaš šta, to smo uradili u dogovoru sa ovima iz Euleksa da bi lakše kontrolisali granicu i šverca, droge, oružija i tako dalje. Pa to je mogao punkt da radi. Pa vidiš, trebalo je to lepše da se obliči punkt, onako siromašan, znaš, nabacaš one vreće, staviš onu mrežu, postaviš malo šmajser i... Znaš, a ovo je lepše kad ovako imaš granični prelaz, pa imaš špediciju, još pa sazidan, carinu, da, da, pa da. Sazidan, pa, pa imaš zastave, pa, pa da. Zastave, pa da. Da. Znači, to nije potpisao Aleksandar Vučić, krivo sedi pravo reci, ne branim ja Vučić. Ne branim. Ali jednostavno shvataš ne. Da ako gledamo ovo što ovi nude, ovi ništa ne nude, i on koji nešto sprovodi, koliko god da je on lud i ovakav i onakav, on ispade bolji od svih njih zajedno. Ja to otvoreno, javno govorim, jer ja sam svojima probao 4 godine. Dobro, Srbija u Evropskoj uniji ili Srbija ka Rusiji? Kako ćemo da se opredelimo? Vidi, ovo što i Vučić taktizira i ovo što su sad stali trenutno pregovori sa Evropskom unijom okon svega jeste zato što ne znamo kakav će konačan ishod rata biti u Ukrajini. Jer on će dosta toga promeniti. I sam Putin je rekao da nakon ovog rata slika sveta na geopolitičkom nivou se menja drastično. Tako da, zato Americi se i žuri da što pre se reši kosovsko pitanje za vreme sukoba u Ukrajini. Prvo da se Putin više ne bi pozivao da je Krim aneksiran kao što su oni nama aneksirali Kosovo. Drugo, da bi se ubrzao taj proces Srbije da se njima prikloni, jer sutra i da Rus pobedi, u što ja ne sumnjam njihovu pobedu, mi ćemo isto dobiti prinosu da smo u savezu sa neprijateljem Ruske federacije, ako me razumeš. Mislim, ne mi kao narod, ali država da. A šta je država nego narod? Naš narod ovde se pita jedno drugo. A šta ako ne uradimo to? Naprimer, ne uđemo u Europsku uniju, ne prihvatimo nezavisnost Kosova, a Rusija pobedi, šta mi dobijamo? Dobijamo li Kosovo nazad? Pa, to je odavno trebalo biti prebačeno na rusku teritoriju, jer tebi postoji još dokument koji nije nikad ukinut, a to je Savezne vlade 99. godine, o pristupanju Saveza Srbije, Belorusije i Rusije. Da. I taj dokument nikad nije poništen, to je validan, pošto je Srbija pravna naslednica SRJ, taj dokument i dalje na snazi. I da se ja nešto pitam, iskreno, ja bi... u eventualne pobedi Ruske federacije prepustio da se da kosovsko pitanje reše Ruska federacija. Jer očito da mi to sami ne možemo da rešimo, a da to na budućem pregovorima velikih sila istoka i zapada, jedno od pitanja bude da Rusija zauzme stav rešavanja konačnog statusa Kosova i Metohije nakon rata u Ukrajini.